Daleko od šume u glavnom gradu Srbije, grupe ilegalaca vode neravnopravnu borbu protiv mnogobrojnog okupatora i njegovih slugu domaćih izdajnika. Po beogradskim ulicama ilegalaca je sve više, a njihova glavna veza sa vrhovnim štabom i šumom jeste vrhunski špijun Dane, čije je skojevsko kodirano ime Trbuhos Borac. Ihre letzte Chance. Zdravo, Ruža. U pitanju je bal. Njemci organizuju bal u Bjelomenu. Što te radimo? Njemci organizuju bal u Bjelome dvoru. Drug Tode obući će frak, ušetat će tamo, kao da je zvanica, i dići u zrak i sebe i sve zvanice koje su prisutne na njemačkom balu. Rakove. Pa biće. Mi imamo jedan problem, do duše. Ne znamo, druže Dane, mi ne znamo u kojoj sali će se odigrati bal, druže Dane. Jer drugarica Marija nam je prvo rekla da će biti u sali kraljice Marije. Onda nam je dragi Kenta rekao da će biti u ovoj sali kralja Petra. Tako je. Koju sad zovu, kako je zovu ovi? Reichstag sale. Reichstag sale. Mi ne znamo, ja ne znam u kojoj sali treba da se da se dignem, druže Dane. Ala, to ne valja. Ala, to ne valja. Ali nemamo druge, druže Dane. Ala, to ne ideš. Da kraj tebe pijeno ide. Samo jedno popili rakiju. Ti si kao magija. Šta to znači? Zar ne? Ti si kao magija. Da, nitroglicerin, razumemo, da. Druže Dane, u kojoj sali... Nemojte samo mučkat, Dane, molim vas. Javim se pa nestanem. Javim se pa nestanem. Opčinjen sam ja. Ti si sav... Kako? Ne, da li si ikada mene voljela? O mene voljela kao tebe. Aha, 8 tamburaša, moguće da je to orkestar. On je hobit, bit će jaka elegija. Ili erozija zbog nitroglicerina. Pa ne muči!